prvo do Kruševca, od Kruševca do Novog Pazara, od Novog Pazara vidjet ćemo već tamo, prećemo granicu Crne Gore i planiramo za 4 dana da stignemo do Ostrava. Ko je vas naterao da krenete sa njim? Imate neku poruku za familiju? Ja. Gde smo, kaže? Ne znam. Zgubili smo se. Zgubili smo se. Došli smo kod Glige. On ne zna grad. Mi smo u Boljevcu. Ajde ti, ovo je tvoj grad. Kaži nešto. Pa šta da kažem? Dobro se sećam. Još se ne osjećam. Još nismo vozili mnogo. Još nisam vozio. To je samo... Prešli smo nekih... Pa skoro 40 km, 38, zaraz nešto. I dobro se sećam. I... Mnogo je velika vrućina, pravit ćemo pauzu. I onda idemo do... Do Paraćina. Evo smo ispod Rtnja. Sati su 1:29 minuta. Najveća vrućina 40 stepeni. Ispred mene Milan i Gliga. Stali smo malo da odmorimo. Ovo je hotel Rtanj, ja mislim, na putu, baš je lepo, ima džakuzi, prelepo. Evo smo u Paraćinu, sve smo izgoreli, sunce je jako, ruke malo, nije strašno, ali dobro. Proći će. Dobro. Šta je prirodno? Važi onda. Zgorio sam malo na noći. Evo ovdje smo spavali. Ne, mi dođe mi pomogli. Tu su bicikle. Imamo i sistem alarm. 5 sati se, to jest. A. Aha. Tu smo blizu Kruševca na nekih možda 10 km. Evo smo ispred Aleksandrova. 165 km od Bora. U Aleksandrovcu smo, moramo da žurimo, najavili su nevreme za 2 sata, proval oblaka. Imamo brdo od, koliko? 1200 nadmorske visine. To moramo sad da izguramo.
Mene nema ko da snima. Muke! Evo, ovo je sve brdo i ide do dole. I treba stignemo tamo gore. I tamo dole smo bili. I scedi ovaj, kako se zove, to. Prešli smo neki... Ovako brdo traje, uspon je, koliko, desetka? Deset. Negde deset, negde osam. Traje već 8 km. O, jedan! Evo, stigli smo i Gligu, koji je brz kao zmaj. Jedva. Evo, još malo smo se popili. Kad smo snimili zadnji put, bili smo negde... Tamo, gde smo bili, evo tamo. Negde... Negde... Tamo, gde je ovo? Tamo. Novi Pazar. A ovo je glavni magistralni put. Koji ide pravo do Podgorice. Znači, prvi utisak za Novi Pazar je da su ljudi okej i da to sve kako treba da bude. E. Ima i lepe dvojčice. Odjava. Ja to nisam vidio. Za Tutin. Saobraćaj. Gust. Evo su Milan i Gliga. Čekaju me. Da idemo kroz neki tunel. Ima ih dosta, ali su svi kratki. Možda se ne vidi ništa. Vidit će se. Odmah postoje još jedan. Ti si moje svjetlo na kraju tunela. Evo ga tamo još jedan. Hiljadu 117 metara, znači kilometar dug tunel. Ajde. Mi negde ćemo da spavamo, sutra idemo. Ne, pa sutra stižemo u manastir, ostane. 40 km sa 800 na 1400 se penjamo. Sa 800 na 1400. Znači sve uspije, sad. Sad. 40 km. Mi ako prođemo to... Pada kiša, stavio sam neke kese da ne pokisnem, evo tu novac, mobilni telefon, to da ne kisne, evo, prska mi ovo sve. Evo ovde smo prespavali, fin komšiluk. Evo, ovde su prolazili neki pecaroši i rekli su nam da se ovde pravi kapela. Ali fino mesto za spavanje. Aha. Još malo i u
Podgoricu. Ali... Ali... Možda ne odem u Podgoricu. Neki 15 km. Do Ostrava. Sve uzbrdo. Ne spavao sad. Ne zumire. Sad je drugi čovjek. I dalje spava. U Ostrogu ne možete da se smrznete. Evo ovo ovako stoji na svaku ogradu ćebe. Svuda. I svako može da uzme kome treba. I sve tako ovako do gore. Do. Stegli smo. Hop. Eno ga tamo. Bokokotarski zaliv. Bravo, Miki. Svaki čast. A za mene nema svaki čast. Beži me tamo. E, čekaj, ovo je Bokokotarski zaliv. Meni je ovo isto kao more. Meni je ovo isto kao more. Meni je ovo isto kao na Borsko jezero. Ovdje smo bili samo jedna noć. To nije bilo. Jaz! Peljemo brdo do Budve. Oh. Još imamo gore. Još puno. Ajmo na plažu. Ajde, idemo ja i ti i mi na neku stanu. Žiga, kako je požute. Čekaj, ovo je lično, tebi se vidi. Došao, zabio ti kameru u lice i ozumire. Ti budiš dobro? Nije mi ništa, samo sam žedan i ne mogu da izađem na sunce. Već upadnem u nesas koliko sam žedan, ali ovo vodu. I voda non stop ne staje, nema nigdje voda i tako. Ne može Milan bez pedala, vidi. Opet pedala. Kako ide?
Odlično, idemo u Italiju. Idemo, ajde. Prodali smo bicikle i kupili smo u Medolin. Ekstra. Suto more. Suto more. Ajde, Vigo, vodu. Ja sam bio vidio. Velika plaža. Puno ljudi. Smo u voz. ja. Beograd bar Beograd. Evo da snimimo junačk rane dajve, pokaže ljudima, mislim, kad krenete na more, to vas očekuje kad ste smotani. I gde silazimo, Miki? Požegu. U Požegu, pa posle od Požega idemo na Gružansko jezero i tu ćemo da noćimo. Posle idemo u Jagodinu i ako nas vreme posluži idemo u akvapark. Iako radi. Ako ne zovemo Palmu da nam otvori. Ili ima već. Da. Aj, Palmo. I tako. Sad će neko da nas osuđuje što smo vozom, ali... Ali dođu oni. Nek dođu oni da voze nas. Pa da vidite, ali i ono što kažu, pa šta Crna Gora, samo se spustiš do mora. Brate, spustiš se do mora. Znači, pedalaš. 5 dana nam je trebalo da se spustimo. 4 do Ostroga. I to. Pa se snimamo posle kad izlazimo iz autobusa. Evo da pokažem kako smo smestili bicikle. Evo da su uvezane. Tu. I ovdje. Tu. Pa će valjda da prežive. A nismo ništa kupili da jedemo. To smo zaboravili. Evo ovdje smo prošli, ali tamo sa druge strane. Ovo su stubovi. Crnogorci prave autoput. Do mora, to će da bude super. A ovo je tu. Panjo? Sišli smo sa voza. Spakovali bicikle. I krećemo nazad. Gružansko jezero. Vraćamo se za Bor. Šta mu dođe ovo, kao neka zaobilaznica Kragovaca, mislim, tranzit. Kod velikog parka. Kako, kod? Kod velikog parka. Ovdje smo stali nešto da pojedemo.
žar pizza. Znate koliko? 12.35. A treba danas da stignemo u Bor, tako smo odlučili, vozit ćemo malo dalje. Danas, to će onda da bude za jedan dan, 220 km, prilike. Sve Kragujevac, idemo na Batočinu. Gde? Batočinu. Sredin, gde je to? A ti, Gligo? Ja, spreman sam. Evo smo u Jagodini. Idemo kroz Ćupriju, pa Paraćin. I posle tamo već znamo put. Evo smo u Paraćinu, kod crkve. Prosek 30 i nešto na sat. Isti dan. Skretanje za Grzu. Tamo. Koliba Grza. A mi idemo tamo. I imamo još neki... 60 nešto kilometra. U Boljevcu, gde smo prvi live napravili. I ovo je još 30 km do Bora. Danas smo prešli skoro 200 km. Uf, crpi smo. Gliga se izgubio. Koliko se sati? Pola osam, a treba da stignemo do Bora, a pao je mrak. Gliga je skrenuo levo umesto desno i da dođe ovde da nešto pojede. On je otišao i sad nas čeka negde gladan. Kaži! Svuda pođi, kući dođi. Da! Vratili smo se. Odavde smo pošli. Miki, kako je bilo? Lepo, znaš kako. Nema doček, Miki, nema ništa. Nema ni trubači. Nema ni trubači. Evo da. E, Srbijo, majko. Nema, slabo. Šta ti radi? Oh. A u Crnu Goru kad smo stigli? Pa gdje si? Pa šta će popiješ? Pa ovako. A ovdje? Cijela budba, brat. A ovdje? A ovdje ništa. Milo Srbine. A ovde ništa. Strašno. Ule. Trube ljudi. Prazno. Prazno. E, koliko smo vozili, šta kako? 989 km. 54 sati i 46 minuta. Ajmo još 11. Koliko sati vožnje? 54 sata, skoro 56. 50 i 5 sati vožnje. Da. Ajmo još 11 km do Kijedarike. Gde ćemo? Do jezera? Ajmo. Pravimo krug ovde. E, sad idemo da spavamo. A koliko su sati? 11, a? 11. Okruglo. Idite u Crnu Goru. Opremite se lepo. Nećete uzmite se prsluke. Uzmite voz iz bara. Jedno
koliko, 200 km, ali pređe, pa toliko, do Užica. Preći ćete kanjon Morače, nećete tu da se maltretirate, sve one tunele. Ali treba i to proći, ne? Ali, samo dođeš do Crne Gore i... Ne, pa vozom, prođite ga kad idete za Crnu Goru, a kad se vraćate, pošto su svi ti tuneli nizbrda, i brzo ih prođete, uzmete prsluke, svetlo, tako sve je, se opremite, a kad se vraćate, e, onda uzmite voz i tako. I gledajte da vas ne kvasi kiša kao nas i tako. Pratite prognozu. Pozdrav.